Televizija Pirot od svog osnivanja jedna je od retkih koja novogodišnji program radi uživo iz studija. Zbog vanredne situacije, umjesto 31. decembra, Pirotsku 023 možete pratiti uživo 13. januara. To je petak, kad prilike da ponovo budemo zajedno sa njima uživo iz ovog studija, tada ćemo organizovati taj klasičan koncept novogodišnjih programa, kada ćemo birati događaj godine koji tradicionalno biramo u našem programu, a siguran sam da ćemo dočekati i bend koji će svirati na trgu i da će i tog dana biti veselo. Naravno i tokom našeg sutrašnjeg programa, dakle za doček nove godine, pripremili smo našim gledalcima interesantne sadržaje, tako da se nadam da će i oni uživati. Naše sugrađane pitali smo šta je njima obeležilo ovu 2022. godinu. Zaposlenje. Počeli ste da radite? Da. Ovako od lokalnih događaja je nešto što vam je ostalo upečatljivo? Pa sportska dešavanja, nešto malo više u gradu, kulturna dešavanja i tako. Najlepšu ovu godinu sam dobila paketić, dobila sam ćerkicu. Živa i zdrava je, čeka me kuće, evo izašla sam pre dva dana i sve, to je to, znači najlepši mogući poklon za 2022. Čestitke od nas, a ovako iz grada nešto od događaja? Od događaja, zato što otvoren nam je bazen, bit ćemo sljedeće godine na kupanju s njom i jedva čekamo da se otvori sezona i sve najlepše i vama želim i to je to, žurim, hvala vam najlepše. Samo ljubav. A nešto od događaja iz Pirota, pored ljubavi? Koncert Ace Pejović. Definitivno. Nešto najbolje što je moglo da se desi. Lepše mi je bilo što imam pravnučić. To mi je najveća sreća u ovu godinu. Drugo ništa. I zdravlje. Svima želim zdravlje, drugo ništa. Koncert Nevernih beba i doček na trgu, koji organizuje Dom kulture Pirot, odložen je za 13. januar. Za gledaoce televizije Pirot u novogodišnjem programu pripremili smo nagrade i dobru zabavu. U Pirotskoj 022 Piroćanci su prošle godine izabrali kao događaj godine otvaranje Puls shopping centra. Nov događaj godine birat ćemo 13. januara uživo na televiziji Pirot.